Oliver Đurđević ostavili smo kao šlag posle sajma. Reč je o knjizi koja se zove Priče na ćošku. Valjda ti ćoškovi jesu mesto najopuštenijih i najiskrenijih susreta u našim razgovorima. Olivera je jedan od tih retkih primera srpskog novinara koji je uvek obavešten o svemu o čemu treba da govori, koja uvek nalazi prave ljude, ne one koji su drugi mediji stavili u žižu, nego one koji zaslužuju da se nađu u centru pažnje. I ova knjiga samo je jedan deo njenih razgovora, intervjua, tekstova koji su objavljeni tokom niza godina unazad u različitim dnevnim i nedeljnim novinama. Dakle, Olivera Đurđević nije lak sagovornik iz prostog razloga što Olivera Đurđević želi da sazna sve ono o čemu njen sagovornik ili saučesnik priči. Dakle, to je, usuđujem se reći, neka vrsta zajedničkog dijaloga, ne onog klasičnog, banalnog i sirovog razgovora koji se svodi na nekoliko elementarnih pitanja: šta radite, koju ste knjigu objavili, šta nameravate, šta mislite i tako dalje. Ne, ona ide sasvim drugim putem iz prostog razloga što, usuđujem se reći, zna mnoge tajne onima s kojima razgovara i verovatno je jedinstvena u tom, u toj vrsti diskursa, jer provocira ne da bi napravila skandal, nego to čini da bi taj razgovor bio što zanimljiviji i samom učesniku u razgovoru bude neka vrsta iznenađenja. Prelistavajući i čitavajući neke razgovore, vidio sam da, recimo, i kad razgovara sa glumcima, tu je recimo jedan Štimac, koji je očigledno jedan tih povučen poslenik u svome zanatu i u svojoj umetnosti, ali izgovori jednu rečenicu koja kaže: život nestaje u priču. Dakle, život je mnogo komplikovanija pojava od priče. Ili kad razgovara sa Draganom Babićem, Balkan kao zatrovan bunar, onda vi iz tih razgovora zapravo vidite da nju, zapravo Oliveru Đurđević, zanimaju ne samo sudbine učesnika na književnoj, kulturnoj i umetničkoj sceni, nego je zanima sudbina te kulture koju tvore njeni sagovornici. Nažalost, posle svega, verujem da je i neka vrsta saznanja koje je ona razgovarajući stekla nešto što nas vodi nekoj vrsti pesimističkog zaključka. Dokle smo došli? Da li je taj zatrovan bunar do te mere zatrovan da više ovde skoro i ne može ništa uspevati i da je ostalo to što je ostalo od klasičnih vrednosti, a neke nove vrednosti su posustale ili progutane od onoga što je neka vrsta tehnološke, informatičke, globalističke ili kako god hoćete, revolucije, evolucije i tako dalje. Dakle, mi smo došli do jedne tačke u kojoj bi trebalo svi da zastanemo i da se zapitamo kuda dalje ili da li je dalje uopšte moguće. Svi ti sagovornici su, usuđujem se reći, u ovim razgovorima iskreni, jer oni to moraju biti. Iz prostog razloga što Olivera Đurđević ume da pita, ume da se posvađa, ume da isprovocira sagovornika i ume od svega toga da napravi stvarno izuzetnu priču. Do duše, ume ona neki put, ne svojom krivicom, nego krivicom drugih, da bude i nešto drugo, ali o tome ja neću govoriti. A to nešto drugo je dovodi do toga da kad zarati sa onima koji učine to nešto drugo, pa ona mora da snosi krivicu, ona spakuje svoje pinkle i ode i na ulicu i ostane bez posla. Tako da je ona
usuđujem se reći, verovatno jedinstvena u ovoj kulturi ili u novinarstvu, da je vrlo često činila te, usuđujem se reći, samoubilačke gestove, odlazeći pa kus puklo da puklo, ali obično je to pucalo po njenim rečima. Ja Oliveru znam više od 30 godina i napisao sam to u nekoj vrsti predgovora. Ni dan danas ne znam ko je zapravo ona. I dozvolit ću mi da taj mali deo samo moje dileme podelim sa vama, da ne bih omašio od joj. Teško da je književnica, premda je u književnosti ostavila zanimljiv trag. Nije ni kritičar, ili kako to danas ima reći, književni analitičar. Nije dakle ni novinarka u književnosti, niti književnica u novinama, ni kritičarka, sem u opštem smislu te reči. Mislim da je prevashodno čitalac, od glagola čitati. U vremenima kad niko ne čita, a svi pišu, to je tegovna rabota. Pogotovo ako čitaš i poeziju, i prozu, i teatar, i politiku, i sport. Ali stvarno čitaš. Čitaš, a onda pitaš. Ili možda, ovdje je čitalac, a tek onda kritičar, pa i pisac, i tek na kraju novinar. A to četvoro, u jednom, gube smislu ukoliko se ne nalaze na zajedničkim pitanjima svoga vremena i sebe samih, i ukoliko svako od njih zasebno, a onda timski, svoje strasti ne učine javne. Priprema ove knjige, pošto sam bio svedok, je trajala jako dugo. Meni je drago što je to na kraju ovako lepo spakovano, što je izdavač izbacio ovo zaista po meni kapitalno delo, makar profesije novinarske što se tiče. Ja sam siguran da će ova knjiga doživjeti tiraž, preskočiti tiraž, recimo, Grabljivice, koju je napisala Simonina Stanković, koja je prodata u 200.000 primjera krasa. Leje kiš, ne znam koliko stotina hiljada primjeraka, ali svakako neće doći tiraž knjige Suzane Mančić, koja je nedavno promovisana. Pa da ličim. I na kraju bih rekao nešto mimo Oliverine volje. Kad pogledate ovaj spisak ljudi ovde, njih 50-ak, od Albakarija preko Gojka Merozlova koji su ovde, Alise, Valjarevića, Velikića, Bojdana Tiranića i tako dalje, da u životu samo prođete pored tih ljudi, da imate ogroman benefit, a ne samo razgovarati sa njima. Svi su to ljudi od imena, integriteta, svi imaju neke svoje karijere, neko je završio u aleji zaslužnih građana. Moram reći da od svih tih razgovora najmanje benefita ima Olivera Đurđević. Svih tih godina, dok je radila ove intervjue, a to je unazad 10 godina, Olivera Đurđević nema jednog jedinog dana radnog staža. Ne samo da nema poslednjih 10 godina, nego čak i redakcije koje su ranije imale čast da Olivera tamo radi, ne mogu da joj izađu u susret da poveže radni staž i da prikupi te neke svoje godine, koje nam malo pre reči, godine koje su pojeli skakavci. To je na neki način odnos ovog društva prema pravim vrednostima. Eto, pa neko. Moram da počnem od reči na kraju, iz prve knjige, u kojoj je Olivera zapisala. A knjiga koja je u vašim rukama ima jedan jedini nedostatak. U njoj nema razgovora sa jednim od najznačajnijih srpskih pisaca, Miroslavom Josipovićem Višnjićem. Neću nabrajati opravdanja za to. Nema opravdanja, to je greška. Novinari nikad ne priznaju neuspehe, greške. I ja to činim rado, ali činim, jer možda će samo zbog toga priznanja ova knjiga trajati duže od jednog dana. U drugoj knjizi ta greška je ispravljena, ali je priča o tom razgovoru sa jednim od tužna da tužnija ne može biti. To je priča o autorskom radu, o samovolji u novinarstvu, o cenzuri i bahatosti, o urednicima i gazdama. Nešto o tome govori i beleška uz razgovor sa mnom, reči koje je Olivera preuzela iz moje knjige Đerdan od Ivana, u kojoj je taj razgovor štampan sa uglasnim zagradama koje je ona izbrisala. Onaj ko taj razgovor bude čitao samo u njenoj knjizi,
pomislit će da je tako i objavljen na stranicama Evrope. Ne znam da li sličnih problema ima i sa ostalim sagovornicima. Kada su razgovori u pitanju, oni uvek i debelo zavisi od onoga ko odgovara na pitanja. Ali i postaviti dobro pitanje je majstorija. Jedini pisac sa kojim Olivera dva put razgovara u ovoj knjizi, ništa nije rekao. To su dva najslabija teksta. Niti je Olivera umela da ga pita, niti se on trudio da kaže išta suvislo. A i najduži razgovor na ćošku, pun je praznina i samohvalisavosti koja zjapi. Ne znaš da li je sagovornik lepši ili pametniji, reče neko. U bolje razgovore priče na ćošku treba ubrojati Divanesa i Sidoran Žebeljan, koja ne samo što zna da komponuje, nego ume i da priča. Pa sa Novicom Tadićem, Alisom Stojanović, Draganom Babićem, Milenom Marković, Jašom Grobarom i tako dalje. U prvoj knjizi Olivera kaže: pripadam onim malobrojnim srećnim novinarima koji nikad nisu morali da razgovaraju sa političarima. A onda u drugoj knjizi imamo i razgovor koji je zalutao u nju sa bivšim predsednikom Borisom Tadićem, koji se tada pripremio za mesto vrhovnog komandanta. To je jedan od retkih razgovora koji nema uvodnu belešku, a pitanja i odgovori su kratki. Kakav je Olivera novinar, kaže, ili kako je srpsko novinarstvo? Najbolje pokazuje podatak da je ona razgovore objavljivala šetajući kroz redakcije. Najčešće u Glasu javnosti 30, Evropi 17, Statusu 16, Blicu 15, ali i u Zemlji, Reporteru, Građani, Intervju, U vremenu. Malo je srpskih novinara koji su propušteni kroz toliko redakcijskih sita i rešeta. U prvoj knjizi ima 40, u drugoj 50 razgovora, ali čitalac može da vidi koji su povlašćeni sagovornici Olivere Đurđević, prisutni u obe knjige. Basara, Bečković, Beli Marković, Ćosić, David, Krdu, Lazić, Nenadić, Pavić, Pavlović, Pištalo, Tadić, Tasić i gospodin Tešić. Pošto sve njih dobro poznaje, ne treba niko da mi soli i doliva koliko i sami trče u novine. Znam da ima srpskih pisaca koji misle da jednom nedeljno ili bar mesečno čitaoci treba da vide njihovu njušku i pročitaju bilo šta o njima i njihovim delima. Ako ih nema u novinama, pomislit će neko da su mrtvi. A ja u toj grupi nisam, zato je Olivera 100 puta pokušavala sa mnom da razgovara. I sve dok moj izdavač nije odrešio kesu, ja sam disao slobodno, a Olivera je šetala traku i čekala me u budžaku. Iza ćoška. Posle brisanja sa trake i makazarenja, bilo je kasno za kajanje. Razgovor u pričama na ćošku objavljen i sada sa sitnim promenama pod naslovom U gostima kod Sterije, kakav je u mojoj knjizi Đerdanog divana, ali u Evropi u letu 2004. naslov je vrištao: pisac može biti i peder i fašista. Nisam za to okrivio si Oliveru. Znam da urednici novinama jure skandale, uživaju da seckaju tekstove i pišu bombastične naslove. I Oliverini razgovori su uglavnom kratki, takozvani novinski, osim nekoliko koji su objavljeni u Statusu ili u Zemlji. Ali svi njeni u knjige sabrani razgovori su literarni, što je potpisao i autor uvodnog teksta Slaviša Lekić. Ona vodi računa o redu reči o rečenici, ona zna da je stil čovek. Olivera je kao osic, retka zverka u brežnju srpskih dijaloga, to je bolja reč za njeno poslanje. Jer ona često raspravlja sa sagovornikom. A to može i sme samo onaj ko poznaje onoga sa druge strane mikrofona, onaj koji je pročitao knjigu ili video predstavu povodom koje niže pitanja. Mnogi novinari postavljaju pitanje onima o kojima ništa ne znaju osim imena. Poslao ih urednik na zadatak. Olivera često sama sebe šalju osinjak na vetrometinu, a koristi i glavu i laktove. Onda kada postavi pametno pitanje, dobija i lucidan odgovor. Ne udvara se sagovorniku, a ume da sroči i tekst da vešto slože reči o čovjeku ili čovječici sa kojima divan i uputi, uvuče čitaoca u priču. Kada pročitate njen razgovor, dobro znate sa kim je ona divanila, o čemu i zašto. Mada ponekad i kod nje promakla ona na prvu loptu brzo preta pitanja na koja sagovornici najčešće daju glupe odgovore. Olivera sve beleži, reči i gestove, zna gde i kako da skrati priču, a ostalo prepušta urednicima koji u pomračini oštre cenzorske makaze. Siguran sam da je u priči na ćošku, osim razgovora sa mnom, ima još prečišćenih i pročešćenih divana, ali to je tema i problem za Oliverinu nesanicu. Svi mi i danas živimo u zemlji u kojoj straha ima u neograničenim količinama. Prvo želim da se zahvalim prvoj Osiću što je rekao istinu o tome kako je srpsko novinarstvo i naveo primer koji se nalazi u ovoj knjizi. To je jako važno. Važno je zato što novinari su prisiljeni, bar ja sam bila prisiljena, kad mi se falsifikuje tekst, a falsifikuje se sem u statusu, znači prolazila sam redakcije mnoge, postoji nešto što se zove se kraćenje, falsifikovanje, naročito u Evropi je to bilo prisutno. Ja sam morala da dajem otkaze, najveći problem su urednici. Urednici u novinama su najgori soj koji postoji na svetu. I moram vam reći da sam
bila u prilici možda da sam malo jača, da sam kao Suzana Mančić, ja bih redovno tuhla urednike po redakciji. Zato što su velike neznalice, dešavalo mi se da donesem intervju sa Novicom Tadić, koji je jedan, svi znate koliko je veliki pesnik. Ja sam donela intervju koji sam slučajno napravila, on je bio raspoložen. I to je možda jedan jedini intervju, možda dva, koje on uopšte nije davao. Ja sam bila toliko srećna. Ja dolazim svojoj urednici i kažem, evo ja ogroman intervju imam. Ona kaže, ko je taj? Ja kažem, najveći srpski pesnik. A ona kaže, vidi što je ružno. A, naravno, neću reći ko je ta urednica, mada taj Novica Tadić liči na njenog muža. E sad, no, htio bih da kažem da uvek se svađam sa urednicima. Taj razgovor tu sa urednicima? Sa urednicima. Jedini urednik s kojim se, on je neka moja oaza. Profesionalno. Gde god sam, ja moram da imam status u rezervu. Odnosno da pobegnem. Moram da, to je prosto, ne zato što rado hvalim urednike i sa Slavišom se posvađam često. Jedino mesto gde može čovjek da uradi nešto, sve ostalo je jako sumnjivo. I zato sam morao da dajem otkaze, recimo u Evropi, prosto ne možete da idete, vi ako napravite tekst, ne možete da idete u štampariju da vidite šta će da uradi uredi. I to je strašno. Naravno da koristim ovu priliku odmah, da ne zaboravimo, da kažem, da se zahvaljujem Gojku, Josiću, svima, a naročito gospodinu Gavrilovića. Ne zato što mi je objavio knjigu, može se objaviti knjiga i na drugim mestima, ali je posebna čast biti da ti se knjiga pojavi u službenom glasniku koji je on doveo do savršenstva. I hoću da primetim samo to da je strašno što u ovoj kulturi ne puštaju ljude i u kulturi, a naravno to su odrazi političkih igara, ne puštaju ljude koji znaju najbolje da rade posao koji rade, da ga rade na miru i da ga dovedu do kraja. Ja moram reći da je, evo, sad su se pojavila sabrana dela, 9 knjiga, jel? Stanislava Vinavera. Ja to smatram nekom vrstom nade i pobede. Jer znam koliko dugo Gojko je pokušavao da objavi to. Ali to je jako važno za ovu kulturu. Ne znam s čim da poredim. To je nešto čime se možemo ponositi. Eto, ja toliko malo sam zbunjena kad govorim. Hvala vam. Da, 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 da